Nastaće haos. Sa dva dana počinje dugo očekivana zadruga 4, a svi učesnici danas idu u karantin. Jedan od njih je Filip Mijatov, koji je bio učesnik zadruge 3. On je ovom prilikom otkrio da će se u Beloj kući družiti sa novom učesnicom Andreom Anđelković Reom, ali da ne želi nikakvu vezu ni novu ljubav. S obzirom da se nikada nije izvela na čistac priča Filipa Jane Korać, on nije mogao da je ne prozove, pa je pozvao da mu se pridruži u zadruzi 4, ako bi smela, da bi se suočili. Da li će Ana na to reagovati, hoće li kasnije ući u reality, ostaje da vidimo. Za sad samo znamo da su Davidu Dragojeviću ruke vezane.